drage Novosađanke, poštovani Novosađani, dragi prijatelji, šta nam se dešava? Nije ovoj zemlji bilo lošije od 5. oktobra na ovamo. Ova republička vlada zadužuje nas brže nego što je Toma Nikolić polagao ispita, što je jako brzo i jako puno. Ova republička vlada tvrdi da ima ideje za izlazak iz krize, a ima ih manje nego što ima političara koje Ivica Dačić nije prevario, a to je jako mali broj. Imaju tvrde, stručne ljude, a ima ih manje nego stranaka sa kojima Drašković nije bio u koaliciji, što je beznačajan broj. Odnose se prema Srbiji kao njihovi koalicijni partneri, braća Karić, prema Mobtelu, razvaliće. I kada govore o tajkunizaciji, bolje da pogledaju svoju listu, jer sad braća Karić, otkako su na listi Aleksandra Vučića, više nisu kriminalci, nisu čak ni kontroverzni, biznismeni, nego ugledni članovi poslovne zajednice. Sram ih bilo. Sram ih bilo da bilo kome govore o tajkunizaciji, o kriminalu, o privatizacijama. Danas slušamo kako Vučić, Velja Ilić, koji inače je jedini čovjek na planeti, verovatno koji tepa krađe i naziva je kraduckanjem, Marijan Rističević, Vulin, govore o tome da traže od naroda mandat za bolne reforme. Da nije tragično, bilo bi smešno. Pa ti ljudi nisu za ove dve godine u ovoj zemlji izgradili ni vrtić, ni most na potoku, ni kućicu za pse, ništa pod milim Bogom nisu uradili, a govore o bolnim reformama, pa to nije političko stanje, to je dijagnoza. Oni govore kako idu svom snagom u reforme. Mi kažemo, um caru je snaga klade valja, zbog toga je Demokratska stranka pod rednim brojem 8 jedina alternativa ovom pogubnom režimu koji danas vlada Srbijom. Ima li krivice do nas zbog toga što je jedna ovakva družina došla u situaciju da preuzme odgovornost u državi? Pa svakako da, nažalost, ima. Bilo je i među nama raznih političara. Bio je jedan koji bez istraživanja javnog mnjenja nije ni dobro jutro rekao, i umjesto da hrabro i odlučno povede, kaskao je za javnim mnjenjem, a kada se odlučivala, kada se očekivala hrabrost, kada se očekivala vizija, tada je izgovarao bajate viceve koje su završavali sa mac mac i izgovarao fraze o liderima u regionu. Drugi su opet istini za volju razrešili neke od najnedostojnijih i najlošijih sudija u ovoj zemlji, ali na način na koji to ne bi izmislili ni najlošiji ni najnedostojniji među sudijama. I danas kao posljedica toga imamo protivzakonitu činjenicu da članovi Srpske napredne stranke sede u našim sudovima i da naši građani demonstriraju sa pravom ispred sudova širom Srbije. Bilo je i oni koji su svoju poziciju doživljavali kao način, modalitet da namire mesije, da namire neke imućne ljude, umjesto da obezbede pomoć i podršku našim građanima. Zbog toga su poljoprivrednici izlazili na ulice, i to ne smemo da zaboravimo, izlazili su sa pravom na ulice te 2012. godine. Danas ti nisu više među nama. Javilo im se. Dobili su viziju. Nadam se da nije ništa ozbiljno. Danas više nismo lepi i pametni, danas smo samo pametni. Danas nas mediji manje vole, ali imamo više samopouzdanja, imamo više snage, imamo jasan program kako da Srbiju zaista izvučemo iz ove tragične situacije u kojoj se nalazi. Jer znamo svi vrlo dobro, za dve godine Demokratska stranka imaće veću podršku nego sve ostale političke partije zajedno. I to je trenutak za koga moramo da se pripremimo. Zato što ne može doveka Vučić
obećanjima, ne može doveka Toma Nikolić pomilovanjima i odlikovanjima da zamajava javnost u Srbiji bez ikakvih rezultata. Jedina investicija koju su doveli u Srbiju jeste kupovina hotela na Kopaoniku za 2.100.000 evra i za nedelju dana prodaja tog istog hotela za 1.600.000 evra. Snašli su se kao Superhip, uzeli su siromašnjima da bi dali bogatima, kupili su skuplje da bi prodali jeftinije, to je skandalozno. To je skandalozno, to je nedopustivo u svakoj normalnoj civilizovanoj zemlji i to se ne može nazvati privlačenjem stranih investicija. Uzgred budi rečeno, danas imamo 2,5 puta niži nivo stranih investicija kao država nego što smo imali do pre 2 godine i to je posledica ove i ovakve vlade i ove i ovakve vlasti u Srbiji. Demokratska stranka ima obavezu da kaže dosta je bilo takvog nedomaćinskog ponašanja u ovoj zemlji. Vreme je da 16. marta Vojvodina kaže dosta više. Vojvodina da kaže nećete dalje tako moći da se ponašate. Zato što se ovde nikada nije požnjelo da se pre toga nije posadilo i nije okopalo. Zato što se ovde vrednuju reči, rezultati, pardon, a ne reči. Zbog toga što ovde niko normalan bez rukavice i bez kape ne izlazi na Ćiću zimu. Zato što u Vojvodini frizerke vode frizerske salone, a ne javna preduzeća. Zato što kod nas devojke u bikinijama idu na štrand, ne u novine, i dobiju eventualno kompliment na štrandu, a ne mesto u ministarstvu za nagradu. Vojvodina mora 16. marta da kaže dosta više zato što mi imamo evropsku tradiciju, zato što mi znamo da radimo i zato što sa punim pravom ravnopravno razgovaramo sa tom Evropom. Pokazalo se šta umemo i šta znamo. Pre nekoliko dana Vojvodina je dobila nagradu kao najbolja regija srednje veličine u Evropi za privlačenje stranih investicija. Pre 2 dana dobili smo informaciju da je pokrajinski fond dobio najveću do sada donaciju Evropske unije u 6,9 miliona evra za podršku kompanijama u IT sektoru, kompanijama koje se bave visokim tehnologijama, a te kompanije dobit će sredstva da razvijaju poljoprivredu na teritoriji Vojvodine, jer samo sa novim znanjima, samo sa novim tehnologijama možemo da našu poljoprivredu podignemo na još više nivo. Nikada se nije dogodilo da Evropska unija da toliko sredstava bilo kojoj instituciji u ovoj zemlji i nikada se nije dogodilo da Evropljani daju sredstva da ta institucija deli kompanijama ta sredstva. I to ne samo našim kompanijama. Za ta sredstva nekih 50-60 kompanija će moći da apliciraju, i to ne kompanije samo iz ove zemlje, nego i kompanije iz Nemačke, Francuske, Engleske. Ako zadovolje evropske standarde, onda će dobiti sredstva, ako ne zadovolje, neće moći da ih dobiju. Ništa od ovoga nećete dobiti, nećete vidjeti na televiziji. Ništa od ovoga nećete pročitati u novinama. Našalili su se malo pre, samo kažu, pa vodi Vučića na dodelu nagrade, vodi Vučića, kad Evropa da Vojvodini sredstva, ako hoćeš da budeš na televiziji, ako hoćeš da neko zna i da neko čuje. Baš zbog toga što se danas Srbija nalazi u situaciji da od 7 štampanih medija koja je Kuća ljudskih prava analizirala, 4 štampana medija direktno rade Srpsku naprednu stranku, 2 rade posredno i indirektno Srpsku naprednu stranku, a 1 novina je objektivna, moramo da se borimo za slobodu u ovoj zemlji. Baš zbog toga što nas brukaju, pa State Department kaže da je u Srbiji zemlja u kojoj se novinari teraju na autocenzura, to je jedina evropska zemlja koja ima takvu kvalifikaciju, Demokratska stranka mora da stane ustrano i da kaže dosta je bilo, nećemo više da dozvolimo da nas brukate, nećemo da dozvolimo da poništite sve ono zašto smo se izborili 90. godina i zašto smo se borili 2000. i zašto je Zoran Đinđić izgubio svoj život 2003. godine. Nećemo dati da taj najdragoceniji život bude izgubljen uzaludno. Vreme je da Demokratska stranka, a i Vojvodina 16. marta kažu dosta je više, dosta je bilo
potcenjivanja. Nama niti usmeravaju onoliko sredstava koliko zaradimo i koliko zaslužujemo, niti nam dozvoljavaju da koristimo one mehanizme i instrumente koji nam pripadaju. Odnose se prema nama tako što vežu nam ruke, vežu nam noge, još nas kritikuju što ne plivamo kravu. Još nas kritikuju, kaže, ne radite dovoljno sa manje od 100 dinara po glavi stanovnika za razvoj. Nećemo da prihvatimo ponižavanje, nećemo da prihvatimo laži i nećemo da prihvatimo klevete koje širi Srpska napredna stranka. Demokratska stranka i u Vojvodini u Srbiji ima podršku nacionalnih zajednica koje žive na ovim prostorima. Ima podršku s pravom. Naravno da neće podržavati Tomislava Nikolića koji se još uvek nije odrekao titule četničkog vojvode. Naravno da neće podržavati Aleksandra Vučića kome je palo na pamet i potom je izustio da treba ubiti 100 muslimana za jednog Srbina. Međutim, Srpska napredna stranka iz dana u dan izlazi sa saopštenjima kako ima podršku različitih nacionalnih zajednica. Juče čitam neke kao slovačke stranke, a pre toga nekih romskih organizacija. To je laž. To nisu autentični predstavnici nacionalnih zajednica. Nacionalne zajednice u Vojvodini, u Srbiji, opreznije, mudrije glasaju nego što to čini većina unutar većinskog naroda, zato što su se opetli o politiku Tomislava Nikolića, opetli su se o politiku Aleksandra Vučića i neće ih prevariti. Neke ljude će prevariti, njih neće prevariti. Vreme je da Vojvodina 16. marta kaže dosta je bilo. Vreme je da odgovornost u ovoj državi preuzmu pristojni i čestiti ljudi. 16. marta glasajte za broj 8. Živeli!